Znate na pamet svaku pesmu, svaki album, svaki detalj iz biografije vašeg omiljenog benda, čija muzika vas već decenijama nadahnjuje i koja je već odavno postala sastavni deo vašeg života. A onda saznate da postoji veliki broj neobjavljenih pesama tog benda, znate njihove nazive, ali ne znate kako zvuče. Šta radite? Okupite fanatike poput vas i rekonstruišete, izmaštate i snimite te pesme. To zvuči otprilike ovako. Let's take a trip to India, where lotus flowers grow. Let's take a trip to India, where muddy rivers flow. I want to show you India, with warm and heavy rains. I want to show you India, and sunny dusty days. I'll let you light my incense stick, and brush my hair aside. I promise you a jungle tour, and a lazy elephant ride. Ukoliko vam se učinilo da slušate Beatles-e, dobro vam se učinilo, to i jeste bio plan. Dami i gospodo, svoj čarobni Rubber Soul projekat predstavit će nam Rastko Ćirić i Goran Skrobolja! Dobro veče, gospodo. Dobro veče. Dobro veče. Ono što vi zapravo radite je rekonstrukcija snimljenih, a ne objavljenih pesama Beatlesa. Zvuči mnogo zanimljivije od rekonstrukcije Vlade. Kako rekonstruišete? Na osnovu čega? Rastko. To su apokrifne pesme Beatlesa, to znači pesme koje nikad nisu postojale, ali Goran i ja smo odlučili da ih sami izmislimo, pošto nam nije bilo dovoljno pesama Beatlesa koje su oni sami napravili. Nikad dovoljno? Da, a pošto su apokrifne, nadam se da se zbog toga neće zabraniti ova emisija. Pa ako se baš zbog toga zabrani, onda nek ide život. Ovo vaše jeste slatko, ali nije kratko. Rubber Soul projekat postoji već dve decenije. Postoji već više od dve decenije, čak toliko dugo da su nam deca poodrasla umeđu vremenu i toliko im se spučio da su ga nazvala Rubber Smore projekt. Rubber Smore, mladi. Ali eto, toliko je trebalo da se sve to pripremi, napiše, komponuje, snimi, producira i konačno se pojavi u ovakvom pakovanju. Sve je počelo onih srećnih 90-ih? Da, to je bilo vreme idealno za kreaciju svake vrste. Kako je uopšte nastao ovaj projekat? To je, pretpostavljam, bila tvoja ideja. Pa kako ste se uopšte vas dvojica onda? Samo da napomenem, ti si kompozitor muzike, ti si tekstopisac. Ja sam izvođač tekstualnih radova. Tekstualnih radova, dobro. Kako je počelo? Kako smo se mi upoznali ili kako je počelo? U stvari to je isto. Slučajno smo se upoznali na jednom putovanju 1993. godine u Grčku, na neki privredni sajam, gde smo obojica se nadali da ćemo nešto da zaradimo. I otkrili smo, pošto smo bili cimeri u sobi, da smo obojica veliki fanovi Beatlesa. I onda sam ja Goranu ispričao za taj moj plan da se napravi rekonstrukcije. Na prvom mestu pesme Rubber Soul, koja strašno me kopkalo kako ona mogla da izgleda, pošto po legendi ona bila na albumu na kojem nema te pesme. I Goran je u trenutku inspiracije smislio tu pesmu i tako je sve krenulo. Moramo da napomenemo da Rastko je profesor ilustracije i animacije. Goran je pisac naučne fantastike, horora i književni prevodilac. Sve logično. Niko od vas, barem formalno, nije muzičar, ali pravite divne pesme. U čemu je tajna? To je neka vrsta alhemije, verovatno, kakva je postojala između Lennona i McCartneya, sad ja to malo. Koji je od vas? Pa, on je Lennon i McCartney, a ja sam šaptač i senke. Dobro. Pošto, zaista, Rastko, kada izvodi ove pesme, teško je proceniti da li više liči na glas Paula McCartneya ili glas Johna Lennona u pojedinim trenucima, kad to zatreba. Ali je interesantno to da smo mi krenuli od tih naslova. Samo smo imali naslove pesama,
koje su Beatlesi svojevremeno snimili i nikad nisu objavili. Ta pesma Rubber Soul je bila posebno zagonetna zato što postoji album tog imena, ali ne i pesma na njemu. To je mene inspirisalo za naučno-fantastičnu novelu koju sam napisao te davne 93. četvrte i ona je... Ona se nalazi u ovom boksetu. To ćemo posle napomenuti šta sve ima u ovoj kutiji. Ali onda smo krenuli, kada je Rastko komponovao pesmu na taj tekst koji sam ja napisao, onda smo krenuli dalje po tim naslovima, birali smo otprilike ono što nam je izgledalo izvodljivo i na osnovu samih naslova smo otprilike procenjivali u koju bi fazu, da li jedan A ili jedan B ili dva V te karijere Beatlesa mogli te pesme uspesti. Kako bi postigli što autentičniji zvuk Beatlesa, vi koristite instrumente i opremu iz 60-ih. Seksualnu revoluciju i psihodelične droge takođe, ili? Da li da kažemo? Šta sad? A ovde i sve to pomalo, da. Naravno. Odakle vam ti autentični stari instrumenti i oprema generalno? Pa neke su posjedovali ovi muzičari sa kojima smo realizovali prvu ploču i drugu, a ostale smo dobili na vrlo zanimljiv način koji je sad predmet anegdota. Da ne gnjavim. Da li je tačno, što takođe spada u anegdotu, vi potvrdite, da je Paul McCartney imao prilike da čuje vaše pesme i prokomentarisao vrlo zanimljivo, što je svakako bolje nego da je rekao pokradoše nas. Da, da. Zapravo on je rekao very interesting. Da, jer ne zna srpski, da kaže vrlo zanimljivo. Pa je li stvarno to? Navodno je to rekao i kao da bi trebalo obratiti pažnju na ovaj deo Evrope ili Balkana. U ponedeljak u podne u Ateljeu 212 promovišete dakle drugi CD projekta Rubber Soul, ali u ovoj čarobnoj kutiji ima i knjižica o projektu Journey putovanje, ima i pomenuta nagrađivana novela gospodina Skrobonje Gumena duša, inspirisana upravo projektom, ima dokumentarni film Dinka Tucakovića o Rubber Soulu, ima dva albuma i ima nešto i da iskače. Dakle, gospodo, koliko po vašoj proceni, po vašim saznanjima, u ovu kutiju može da stane mašte i kreativnosti, recimo izraženo u Harrisonima? Ili u Kordejima, pošto je onaj koji je zaslužen za dizajn, odnosno ilustraciju na koricama. Čuveni strip crtač Igor Kordej, koji sada živi u Beogradu. To je 100% Kordeja. Da. Gospodo, možete li da garantujete našim gledalcima da ste nakon 20 godina izgradili tek mali deo ugovorenih Rubber Soul obaveza i da u B2, C4 i D8 fazi možemo od vas očekivati još puno izmaštanih pesama Beatlesa? Pa, s obzirom na onu šemu finansiranja, kako da ne. Potpisali ste, morate. Da, nema tu. Rubber Soul ploča Beatlesa je izašla 1965. sa tačno 50 godina. Znači, to je bilo po 50-godišnjem planu. Skoro pa dva Beograda na vodi bi mogla se sagrade za to vreme. Dame i gospodo, Rubber Soul.